demokratkinje, drage demokrate, dosta veliki aplauz jednog ekstremistu, tako reći teroristu. A ni Zaharijev lapsus vas nije ubedio da treba da promenite mišljenje. Danas smo ovde zato što treba da pokažemo da imamo veru u sebe, da imamo veru u Vojvodinu, da imamo veru u Srbiju, da znamo da ovo što nam pričaju svaki dan o tome da za Demokratsku stranku uskoro nećemo glasati ni Boja ni ja, kako pričaju, jednostavno nije tačno, ima samo jednu jedinu namjeru, jedini razlog, a to je da ubedi ljude da ostanu kod kuće 16. marta jer za Boga nema potrebe da glasaju, sve već rešeno. Ja bih najviše voleo, kada u ovom govoru ne bih uopšte govorio o našim političkim protivnicima, nego govorio o nama, onome što mi nudimo Srbiji. Ne onome što obećavamo, dobro je tog oca rekla, nego onome što nudimo. Jer mi iza toga što nudimo stojimo sa našim rezultatima i našim radom. Taj rezultat je vrlo jasan. Upravo jedan veliki Bojan pomenuo. Vojvodina dobija nagradu Financial Timesa za regiju koja je najbolja za strane investicije u Evropi. Znači, nema niko boljeg od ljudi koji vode ovaj deo Srbije, koji zna šta treba učiniti da ljudi dođu i otvore fabrike i u njima zaposle naše građane. Nažalost, naši politički protivnici nam ne dozvoljavaju da ih ne pominje. Ali ponekad ih možemo pomenuti u pozitivnom svetu. Evo, recimo, čuo sam neke zvižduke kada je pomenut magistar Velja Ilić. Nemojte tako. Čovjek je direktno pozvao da se glasa za Demokratsku stranku. Rekao je, glasajte ne za one koje obećavaju, nego za one koji rade. Svaka mu čast. Taj napad iskrenosti od njega nisam očekivao. I to je potpuno tačno. Njegovi koalicioni partneri, Srpska napredna stranka je došla na obećanjima pre dve godine, ni jedno obećanje nije ispunjeno osim jednog. Obećali su kancelariju za brze odgovore. I napravili su je. Svaki put kad kažemo nešto, da li Bojan, da li ja, da li Aleksandra i naša stranka, stigne odgovor za 5 minuta. Znači, kancelarija radi sve u 16, svaka im čast. Ali ta kancelarija, ona širi mržnju u Srbiji. Ona o nama, koji smo samo politički protivnici njima i njihovim idejama, govori da mrzimo svoj narod, da smo kriminalci, da smo tajkuni i koristi istine rečnik koji su pre 20 godina koristili kada su ovu zemlju, danas oni koji su njihovi učenici, vodili zajedno sa Šešeljem i Miloševićem. Ništa se nije promenilo. Malo su promenili odela, sklonili bedževe, ali na svakom odelu gde je bio bedž ostala je rupa. I tu rupu ne mogu da pokriju ni sa čim. Pokušao je Vučić, ako se sećate, predizborna kampanja stavljao u maramicu ovde da pokrije rupu od bedža, ali na kraju je odustao. Dovoljni su Kurir, Informer, Pink i ovi mediji, nema potrebe to da se radi. Došli su na ogromnim lažnim obećanjima. Nastavili su se još većim lažnim obećanjima. Pričali su o Al-Dahri koja će doći i obnoviti poljoprivredu u Srbiji. Samo da im prodamo sve naše zemljište. E pa sa ovog mesta im ja poručujem, Demokratska stranka nikad neće prihvatiti da se ono što je naša vojvođanska i srpska zemlja proda bilo kome, pa čak i bogatim šejicima iz Emirata. Znamo mi sami šta treba da radimo sa tom zemljom. Ta zemlja je naša šansa. Od te zemlje možemo da proizvedemo hranu. Hrana je nešto što jeste jedina šansa u konkurenciji koju Srbija ima sa evropskim zemljama. Da povećamo prinose te hrane, napravimo agrarne politike za svaki deo Srbije, da vidimo šta da pomognemo, da subvencionišemo transport do Evrope i do Rusije da nam roba postane konkurentnija, da podignemo sirovinsku bazu, pa će onda oni koji danas kupuju to što je naše i prerađuju negde u Poljskoj doći i raditi to ovde. To će omogućiti da se ljudi zaposle, da primaju plate, da rade, da te plate troše tamo gde žive, pa da i ostali koji tu rade, u prodavnicama i bilo gde, i oni prime platu. I ova frizerka o kojoj je govorio Bojan Pajtić, i ova žena drži poslastičanicu, i svako ko nešto radi. Naša ideja nije da ljudi koji rade, rade za platu od 15 ili 18 hiljada dinara. Naša ideja je da ljudi imaju što veće plate. Zato je ova stranka tražila da se ukine taj izmišljeni, neverovatni, solidarni porez,
da ljudi koji su profesori, lekari, treba da imaju manje plate, zato što će tako Srbiji biti bolje. Sa ovog mesta ja vas pitam, da li iko ko u Srbiji ima platu 20.000 dinara u januaru mesecu, kad je uzeto lekarima i profesorima, da li je dobio veću platu? Pa nije niko. Nije niko. Još jedna besmislena mera. Kao i besmislice koje izjavi ministar financija, pretpostavljam da nije sam to smislio, nego mi nekako pada na pamet komu je to rekao, i kaže, dobro da smo dobili ovaj zajam od Emirata, inače bi morali da se zadužimo. Neverovatno. I mi svaki dan možemo samo da se smejemo ili da plačemo, ili da se borimo protiv toga da takvi ljudi vode ovu zemlju. Nažalost, danas u Srbiji, a i mi smo neki pojedinci kojih većina više nije ovde u ovoj stranci, poistovećivala i rekla država jednako partija, državno preduzeće jednako partijsko preduzeće, onda više nije preduzeće. Mi se tu nismo proslavili, ali ovi su nas zaista potpuno nadmašili. To mi je rekao danas jedan poljoprivrednik u Grockoj, što je pomenuo Zaharije, pa je prešao na Vučića i Feketića, zaboravio da promeni prezime. On mi je rekao, niste ni bili zlatni, ali ovi su zaista neverovatni. Mi smo zaista u toj Grockoj vodu iz Dunava, koja tamo protiče jako dugo vremena. Jedini kome će nama pamti kad je Dunav krenuo je upravo Zaharije. I ako on kaže da nikad nije bilo, onda zaista nije bilo. Da tu vodu iz Dunava podignemo na vrh brda i da je pustimo tim ljudima koji žive tako što sade jagode, tako što beru tamo breskve, kajsi i sve ostalo što ima. Takvih nam treba iz 26 u Srbiji, tako nam treba svuda po Srbiji. To je ono što je naša ideja. To je ono što mi nudimo. Opet kažem, ne da obećavamo, nego na osnovu rezultata. Jer u Beogradu i Vojvodini smo pokazali šta znamo da radimo. Kako brinemo o ljudima, kako brinemo o trudnicama, o porodiljama, kako brinemo o deci u osnovnim školama, kako brinemo o penzionerima. Mi smo to već sve pokazali. Šta je uradila vojvođanska vlada u Odžacima sa poljostrojem da im je dala šansu život, to je uradila beogradska i ja kao gradonačelnik sa PKB-om. To je firma koju su neki koji danas kažu, ma nismo hteli, majke mi, hteli da kupaju 1 euro pre 3 godine. Danas vredi 400 miliona. 2000 ljudi, pomenula Aleksandra, tamo danas radi i prima prosečnu platu 49.000 dinara. I kada se vidim sa njima, oni mi kažu, hvala vam, vi ste nam dali smisao života. Mi opet idemo na posao, znamo da imamo šta da radimo, da primamo platu i da naša deca imaju gde da se zaposle. To je uradila Demokratska stranka i niko drugi. Zbog toga, zbog hrabrosti koju ste upravo ovde u Novom Sadu 18. januara pokazali, ja sam ponosan na ovu Demokratsku stranku i ponosan što sam predsednik ovakvim ljudima. Sve stranke koje postoje, osim Koštunici, ne žele da budu vlast. Jedino je on NGO sektor, njega to ne interesuje. Sve stranke sad ozbiljno koje postoje žele da budu vlast. Ali mi želimo da budemo vlast, da bi sa te pozicije nešto uradili. Rekli smo, nećemo u vladu po svaku cenu. Demokratska stranka može da bude ili prva u vladi, ili prva u opoziciji. Ne može da bude privezak nikome, ni jednoj stranci, ni Aleksandru Vučiću. Govoreći o takozvanoj opoziciji, Bojan jednom ispričao se ponašaju kao da su na svadbi i kao da očekuju da Aleksandra Vučić je nevesta koji baci taj Biedermajer, oni se bore. Meni Bojan izgleda kao da oni veruju na to svadbi bar pet Biedermajera, pošto im je sina Vučić obećao da će biti sutra u toj vladi. Ali, jedna stranka na tu svadbu niti je pozvana, niti bi išla, niti bi se za taj Biedermajer borila. To je Demokratska stranka. Zato 16. marta samo oni koji glaju glas listi Demokratske stranke, Demokratsku Srbiju, znaju da taj glas nije otišao autoritarnoj diktatorskoj vlasti Aleksandra Vučića, nije otišao onim ljudima koji na mitingu pred 20.000 ljudi kažu da se zatre seme Draganu Đilasu, jer to nisu ljudi. To su oni koji ne shvataju šta govore, oni koji opet guraju ovu Srbiju podele u mržnju i međusobnu svađu. Nismo mi ti
koji ćemo ikad pozvati na rušenje Srbije. Pa 20 godina mi tražimo da gradimo Srbiju, da ne rušimo ni Srbiju, ni naše susede. Oni su ti koji su to radili. Mi samo imamo hrabrost da kažemo, ljudi, u ovoj zemlji se živi svaki dan sve gore i gore. U budžetu imate 600 miliona da otpustite 100.000 ljudi. U januaru mesecu je podeljeno 15% manje plata u Srbiji. Prosečna plata je manja 6% nego pre godinu dana. Za 6, 9, 12 meseci ova zemlja će bankrotirati. Ostaće bez plata i za profesore, i za nastavnike, i za lekare, i za medicinske sestre, i za policiju. Neće moći da se živi. Tog trenutka svima nama i onima koji su vlast, i koji su opozicija, preti socijalni bunt. Dajte, dozovite se pameti da vidimo šta možemo da uradimo da se to ne desi. To govori Demokratska stranka, a niko ovde ne priziva ni ukrajinski, ni bilo koji drugi scenario, jer mi to nikada nismo radili. Mi smo našu zemlju i naše građane uvek iskreno voljeli. Vratimo se malo još za kraj nove Biedermajere, to mi se najviše dopada. Danas neki kažu, postoji više demokratskih stranaka, za koju da glasa? Ja vam s ovog mesta kažem, postoji samo jedna jedina demokratska stranka. Nema druge. To je ona ista stranka koju su najhrabriji među nama napravili pre 24 godine, kad to nije smeo da se radi. Koji tada rekla, borit ćemo se protiv straha, borit ćemo se za to da se deca školuju, da ljudi rade, da živimo u demokratiji. To je ta demokratska stranka pod brojem 8. Demokratska stranka je žuta. Ne može demokratska stranka da bude zelena kako se ova nova zove. Ponovit ću ovo što sam rekao već više puta. Mi smo zaista žuta stranka. I predsednik vam je žut, i zamenik predsednika je žut. Znači, to nam apsolutno niko ne može oduzeti. I zato, molim vas, na ove izbore, prvi put smo stavili ime demokratske stranke u ime liste posle mnogo, mnogo godina. Zato što nemamo razloga da se bilo čega stidimo, nego treba da budemo ponosni na to što smo bili deo svega onoga dobroga što se u Srbiji desilo ovih 20 godina. To je ta demokratska stranka koja se borila za Evropu, koja se borila za evropske vrednosti, da mogli normalno da putuju, da rade. To je ona stranka koja je uspela posle godinu i po dana da napokon budemo bliski i pokrajinski odbor i centrala u Beogradu. Nikad nismo bili bliži. Da razumemo jedni druge. Da razumemo zašto je potrebna autonomija Vojvodini. Da razumemo da treba ljude da pustimo da se razviju maksimalno što mogu. Jer ako je dobro u Vojvodini, bit će dobro i Beogradu. Ako je dobro u Beogradu, bit će dobro i Srbiji. Ko to ne razume, taj ne voli ovu zemlju. Za kraj, za dva dana ćemo se okupiti u Beogradu na završnoj konvenciji i za dva dana ćemo dati počast jedinom čoveku koji je više dao demokratskoj stranci Srbiji nego što Srbije demokratska stranka dali njemu Zoranu Đinđiću. Ja vas s ovog mesta pozivam da 12. dođete u Beograd svi koji možete, 18 časova na Trg Republike, da kažemo građanima šta imamo, pokažemo koliko nas ima, i da u šetnji kao nekada pre 20 godina, kad smo se borili za demokratiju u Srbiji, ponovo pokažemo koliko nas ima i koliko se ne plašimo. A da pozovete sve one koji znate da 16. marta odšetaju do biračkog mesta. Znam da su uplašeni. Znam da to kad neko dolazi na vrata sa spiskom po imenu i te kako plaši ljude, kad ih zove telefonom. Znam kako je strašno kad se preti za radna mesta. Sve to znam. Znam, verujte mi, od tog 12. marta se plašim da li neće ovi koji su tu ekstremizam ubaciti ko zna kako je da tamo prave neke gluposti, ali mi smo velika većina, mi ćemo k tome sprečiti. Sve to znam. Znam koliki je strah, ali znam da ako ponesete olovku 16. marta i odete iza paravana, niko ne zna kako ste glasali, čak i Aleksandar Vučić. To im kažite. Neka glasaju hrabro za bolju, pristojnu Srbiju koju ćemo svi zajedno, nadam se, posle 16. marta da napraviti. Puno vam hvala što ste danas bili ovde i što ste ostali demokrate i danas kada je to zaista najteže. Hvala vam.